Pre nekih sat vremena razgovarali smo sa Zoranom Stojanovićem i taj razgovor već postavili na portal. Miljan Stojanović, njegov sin, rođeni Toplodolac, je gore u planini, gde gori. Miljane, ne mogu da kažem dobar dan, ali evo, ono što mi je prvo palo, to je svaka čast na borbi za našu Staru planinu. Pa tako je, evo, samo što smo prebrodili jednu borbu za reke, zadesilo nas je ovo drugo zlo. Juče je naime iz pravca Bugarske prešao požar na našu stranu, koji je bio negde u dužini od 6-7 km. Požar se jako brzo proširio, noćas su vatrogasne jedinice iz svih krajeva Srbije krenule ovde zajedno sa nama, ljudima iz Toplog Dola. Mi smo im pomogli našim džipovima i kamionima da ih transportujemo ovde i došli smo da gasimo. Mogu da kažem ja se trenutno nalazim na mestu zvanom Beleđe, to je odmah ispod Vražije glave, i da smo mi taj potez uspjeli da iskontrolišemo, odnosno požar je stavljen pod kontrolu i nema tu nekih većih opasnosti dalje. Problem je sad sa Dojkinačke i Toplodolske strane. Požar ispod Tri Čuke se spušta ka Dojkincima, gore Četinari, i tu vatrogasne jedinice i šumari, koji su takođe ovde puno prisutni, gledaju da stave taj požar pod kontrolu. A meni su Toplodolci sad javili da imamo najnoviji problem. To je požar koji je niz Ivankovice sišao od Vurnje, Kurtula, Čungulja. Znači sve to dole gori. To je potez od nekih 6-7 km. Sve gori trenutno. To se do sad uopšte nije branilo. Meštani Toplog Dola su se organizovali da kamionom odu gore i krenu sa odbranom. Mi polako ljude odavde, odnosno vatrogasci i šumari, jedno po jedno auto spustamo kako bi pritekli dole meštanima u pomoć. Također da kažem da dolaze ljudi iz svih delova Srbije, samo je to nekako malo sporo, dok stignu biće veče, bojimo se da ne bude prekasno. I to je to što trenutno mogu da vam kažem. Trenutno je najveća opasnost ka Toplom Dolu. Znači veliki potez, 6-7 km, nepristupačan, a ne može da se dođe do samog lokaliteta džipovima ili kamionima. Mora tu da se hoda pešaka, da se vuče oprema. Jednom rečju, katastrofa trenutno dole. Miljane, ti gledaš, da tako kažem, tu si gde je požar. Gde se ti trenutno nalaziš? Ja se trenutno nalazim na mestu Beleđe, ovde je izgorela velika površina četinara. Ljudi koji znaju Staru planinu, da im odmah kažem da potez Beleđe, gde su one dve bare gore zaštiti, onak Belega, potez gore između Vražje glave i Tri Čuke, to je sve obrisano, to više ne postoji, vatra je progutala sve, i sitno rastinje i četinare, i sve što je stalo na put. Znači sad se polako spušta dole ka Dojkincima, a ovaj drugi krak, kao što sam rekao, ide ka Toplom Dolu. Sa brojnih Facebook stranica poruke stižu da i pozivi da se uključe jedinice, profesionalne jedinice 89-a i tako dalje. Da li ima u naznaci da će doći do nekakve konkretnije pomoći? Pa nema naznaka, mi smo sad upravo čuli, zvali su me ljudi da me pitaju da li je to tačno, na RTS-u su čuli da je požar pod kontrolom i da zato nema potrebe da dolaze sve te jedinice. Moram da kažem da smo se ovde vrlo, vrlo, vrlo svi iznenadili kad smo čuli za taj podatak, jel ovo je trenutno da toliko loše da od toga ne može da bude lošije. Apsolutno ne znamo kako ćemo da iskontrolišemo taj potez ka Toplom Dolu, ka Dojkincima ima neke šanse, pristupačno je put, tu je voda, a Topli Dol, kao što sam rekao, nepristupačno skroz, puno pešačenja, nošenja opreme i 6-7 km dužina, 6-7 km potez koji gori trenutno. E, to sam želeo da te pitam, odakle dokle da omeđamo da se zna otprilike gde je požar? Požar je sišao Vražija glava, Ivankovica, u mestu zvanom Studenac ili Vurnje,
i onda se pruža tamo ka Kurtulskoj reki, Kurtulski vodopad, Čunguljski vodopad, sve te naše atrakcije trenutno gore, odnosno gore i gori šuma ovaj, oko njih, pa se protežu tamo dalje ka, ka Midžoru i ne znam kako se sad zove, kako se zovu sva ta mesta. Da. Miljane, za kraj, reci mi, da li je ugroženo neko selo, stanovništvo, da li ima povređenih prilikom gašenja? Nema povređenih, sve je bilo na visokom nivou, ljudi koji ovo rade, rade to vrlo profesionalno, to moram da kažem. Ovaj, nijedno selo nije ugroženo, ako ne budemo uspjeli da iskontrolišemo vatru ka toplom dolu, bit će možda 2-3 pojate ugrožene, što svakako nije dobro, ali je ipak daleko od sela. U ovom trenutku šta je potrebno? Šta je neophodno? U ovom trenutku je neophodno ljudstvo. Znači, ljudstvo na potezu dole ka toplom dolu, tu treba puno ljudi, ali ovaj, trenutno ih nemamo. Rekli smo da će da stignu u toku večeri, pa ćemo da vidimo šta će da se desi. Ja sećam prošli put kad je bio požar iznad Zavojskog jezera, da smo čekali da kanader dođe. Imali nekih naznaka i da li je do tebe stiglo da se preduzima bilo kakva mera da se pojača sa te strane? Ne, kao što ovaj, mi smo stupili tu sa pilotima koji voze ove helikoptere, rekli su nam da su ih stavili u pripravnost, ali da još uvek ništa. Još uvek ništa. Nikakve odobrenje da krenu, da mogu da leti. Miljane, hvala, ukoliko budeš dostupan, čućemo se ponovo, mi koristimo ovaj tvoj video od juče, hvala ti na dozvoli i očekujemo tebe neke snimke još, ukoliko je moguće, s obzirom da je linija da se šalju video materijali dosta loš. Tako je, tako je. Hvala ti i borite se. Videćemo se najverovatnije tokom popodneva.